يا رجائي يا رجائي يا رجائي. ويضم حديث قدس يكاجى الله تبارك وتعالى او ربوي موي يا سام sebi zabranio nepravdu i vama sam je zabranio. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je posebno upozorio na dovu onoga kome se čini zulum, na mazluma. Čuvaj se, kaže, dove mazluma, jer između nje i uzvišenog Allaha nema zastora. Čuvaj se dove onoga kome je učinjena nepravda, jer između njega i tvoga gospodara nema zastora. Nazatu asrara qalbi wajidtu ulqi asaya wa ashtaki tay sadri. Koliko je danas onih koji čine zulum i time se, šta, još ponose, diče, pa govore drugima, ja sam ovome i ovome to uradio, ja sam ovome i ovome to uskratio, ja sam ovome i ovome i tako dalje i tako dalje. وَلَا عَرَفْتُ ضُحَايَا وَلَا لِغَيْرِكَ دَوَايَا. Ispričat ću vam jednu priču u kojoj je veliko upozorenje onome ko pomaže zulum, nepravdu, i da se dove onoga, kao što smo napomenuli malo prije, kome je nanesena nepravda, primaju. Neko je, kaže, rekao, vidio sam čovjeka odsječene, kaže, ruke do ramena, koji je vikao, kome vidi neka nikome ne učini nepravdu. Prišao sam mu i upitao ga je, brate, kakva je tvoja priča? Rekao mi je, brate moj, moja priča je malo čudna. To je zato što sam, kaže, bio pomagač nepravednika. Vidio sam, kaže, jednog dana ribara koji je ulovio veliku ribu. Riba mi se jako dopala, prišao sam mu i rekao, daj mi ovu ribu. Rekao je, ne dam ti, ja za njenu vrijednost uzimam hranu svojoj djeci. Udario sam ga silom i uzeo mu ribu, kaže. Otišao s njom, dok sam, tako kaže, išao i nosio je, ujela me je za palac. Kada sam je, kaže, donio kući, bacio sam je iz ruke. Palac me je zabolio i osjetio sam tako jaku bol da čitavu noć, kaže, nisam mogao zaspati. Ruka mi je natekla kada je svanulo. Otišao sam doktoru i požalio mu se na bol. Doktor je, kaže, rekao, ovo ti je, kaže, početak gangrene. Odsjeci palac ili ćemo morati čitavu ruku odsjeći. Odsjekao sam palac. Zatim je ruka, kaže, zabolila tako da nisam mogao ni spavati ni mirovati. Rekli su mi, odsjeci, kaže, šakli. Ja sam je odsjekao, a bol se, kaže, proširila u podlakicu. Bolilo me je tako jako da nisam, kaže, i dalje mogao mirovati. Počeo sam da zovem u pomoć. Od jakog bola, rekoše mi, odsjeći je do lakta. Odsjekao je. Bol se, kaže, i dalje širio. Bolila me je, kaže, sve više i više. Čak i više nego prije. Rekoše mi, odsjeći je do ramena, jer će se u suprotnom proširiti po cijelom tijelu. Odsjekao sam je, a neki čovjek me upitao, šta je razlog toga bola? Pa sam mu, kaže, počeo pričati i ispričao mu o ribi. Rekao mi je da si se u početku, kaže, vratio ribu njenom vlasniku i da si od njega, kaže,
tražio halal i da si ga zadovolio, ne bi te, kaže, bos našla i ne bi ti dio tijela bio odsječen, pa kaže, idi sada i njemu traži halal prije nego što bol dospije u tvome tijelu. Pa sam, kaže, počeo tražiti ga po gradu sve do ga, kaže, nisam našao. Pao sam na njegove noge, ljubeći ih i plaćući, govoreći mu, prijatelju moj, tako ti Allaha, molim te da mi oprostiš. Upitao me je, o čovječe, ko si ti? Na što sam mu odgovorio, ja sam onaj koji ti je uzeo ribu silom. Ispričao sam mu šta mi se desilo i pokazao mu ruku. Zaplakao je kad ju je vidio, a zatim je rekao, brate moj, ja sam ti halalio kad sam te vidio u ovom iskušenju. Rekao sam, prijatelju moj, tako ti Allaha, jesi li me, kaže, prokleo? Jesi li me prokleo kada sam ti uzeo ribu? Na što je čovjek odgovorio, jesam. Rekao sam, Allahu moj, zaista je ovaj nadjačao moju slabost svojom snagom i nasilno mi uzeo ono čime si me ti, kaže, obskrbio. Pa mi pokaži svoju moć na njemu. Odgovorio sam mu. Prijatelju moj, kaže, Allah ti je pokazao svoju moć na meni i ja se kajem Allahu uzvišenom što sam bio u službi nasilja. Nikad mu više neću stati na vrata, niti mu pomagač biti dok sam živ, inša Allah. Mekhul el-Dimiški kaže, na sudnjem danu zovnuće se, kaže, melek, gdje su nasilnici i njihovi pomagači? Niko kojim je tintu prinio, nalio i olovku zašilio i ono što je iznad toga neće, kaže, ostati sa njima. Neće biti slavljeno, bit će sakupljeno u sanduke od vatre i bit će, kaže, bačeni u džehennem. Sakupljeni u sanduke od vatre i bačeni dže, bačeni u džehennem. Rahmaka ya Rabbi inni Gospodaru naš, sačuvaj nas da ne budemo od onih koji drugima zulum čine i sačuvaj nas pletki zulumčara. Ya Raja.